draga, pozdrav svima. Vraćam se u borbu na 2700. Opa, umrno, Grandmaster. Vidimo. Ovo. Idem sve na ovoga. Tovarim. Sve tovarim na ovoga. Igram ovo sljedeću potezu. Dobro. I ovo. Ovo je jako bitno. Ne uzem konja tu. G5, uzem to. Mogu i ovoga. Dobro, rock and roll. Šume, striborove. Sad ovo neka ide. Točka. Oho. Neugodna pozicija. Mogu ovo, ovo i ovaj zvijer. Iz porodice mačaka. Nemanja zvijer. Šta je ovo? Ajmo tu. Sad neko uzimanje po F4. Dobro, neko slabljenje. Samo trebam to upodobstvo. Čim to dođe na D1, ova dama će biti u banani, već gubi kvalitet. Konce 7. Oho, pušta. Da imamo kako će igrati. Pak je kvalitet, kvalitet. Mislim da je već gotova partija. Mislim, po svim elementima šahovske igre partija je gotova. E sad kreće vačarenje, to je nešto drugo. A što se tiče materijala, partija je gotova. Znači, bacaka se, a? Da, bacaka se. Dobro. Zaguzio sam se malo, ali dobro, čupat ću se. Čupu motik. Pet, kong je 4. To je moja ideja. Da. Ispustio sam prednost. To pa previdim, čovječe. Dobro. Ajde. To pa previdim. Ajmo se ovaj trenutak. Nisi valjda ludak. Dobro, ajde idemo sad. Full concentration. Da sam trebao u prošloj partiji. Ovo će igrati, ovo je D5. Ne bi na figura. Ovo mi je ideja.
Šta sam trebao prošle partije? Kralj F2. Kralj F2. Ko je prvi na štihu? Čini mi se da sam ja prvi na štihu, samo... Prvo, kešest, ne žurim. Konje 4 sam dobio, jel ga 5 sad imam. Konje 4, da, sad ne mogu to. Gdje sam igra tamo? Hoću ovo komat. Baš me zanimaju partije. Jedna i druga. Šta sam trebao? Ajmo sljedeću. Neko čupanje, a? Ajmo sljedeću. Hoće, neće. Ovo nudim za analizu. Sada imamo ovo. Neće. Neće. Ovdje negdje dobijam. Sad konje ćete dobijam. Da. I kad jede mat. To mi je odmah bilo jasno, ali sam zjanio. Jel A4. Kraj igrat odmah u LP5 što sam htio odmah odigrat. Kako kupite cijelo ne igrat top A8 ide tamo. To ima smisla te kako. A crni ovdje je bolji. Bolji crni. A sad izgleda. Gotovo, minus 3. Review, šta kaže? Ja
78,8, ona 74,3. A kako mogu, čekaj da vidimo profil. Kako da ono prethodno. Ajde ovako. I games. E, da vidimo ovo. Ovo me zanima. Da. Znači, po meni je tu izgubljena totalno. Evo ovdje negdje. Strateški. Evo, dama H5. Mora biti prednost preko. A nije. Samo mala prednost. Kako to može biti? Kaže LD7. I šta na top D1? Kako je to mala prednost? B5. Ok. Recimo ovako, evo, hoću F4. Pušta. Kaže ovako, ovako, recimo, kao sad neka čudna igra, to. I da je ovo samo mala prednost. 0,20. Mislim, meni to izgleda strateški ogromna prednost. Ovaj doživotno slabi imam D liniju, ali dobro, kompjuter se ne slaže. Ok, poštujem. To. Sad, šta, mogu sam bolje, da, mogu sam prvo uzeti na E6, pa onda, da, ne bi bilo uopće te taktike. Znači, mogu sam prvo uzeti, naravno, tu, jer je isto uzimam kvalitet i kad sam na top F6, dama D1 i sad kad matne topa, F4, ili šta, konj D5 natrag. I na ovaj F4, kako bi da to lako slažem. Svaka čast. Da. F3 bolji potez. LD1, da, to su potezi. To su potezi, mijenja jako figuru protivnika. Kraljev 2 više opustio sam se, LG4 nisam bolji. Sad mi je palo napad da umjesto H4 da odigram ovaj potez. To sam vidio, na ovomu je dame fang. A na LH3 ide konj F4. Ili to pa ja. Ali on sad uzme, ona na H3 uzme. Konj F4 i sad nema tih zeza. Da, H4 mi je možda zapravo slao potis, tu sam sam slabio. I onda zapravo kredi topu. Zamislite staviti ovdje topu. Šta je meni bilo u glavi? Bog zna, katastrofa. Ali, ništa, jedan sam bar izvukao. Do sljedećeg puta, vidimo se ekipa. Hvala na podršci, hvala svim donatorima. Imate tamo opciju donacije ko želi postati patron kanala. Pa eto, hvala vam. Pozdrav svima, bye.